I ljudi, dobrodošli u novi video, znači dobio sam neke nove informacije o Laliću, pa jebi ga, moram napraviti video, jednostavno ovo je baš postalo kritično, pa ajde krenemo. Znači prvo pre 5, to jest prije 4 dana, dobijam ja ovaj mail. Imamo Lalićev IP i lokaciju, imamo kao, ajde dobro, uđem. E sad opet moram pomeriti telefon, zato što opet ne vidim. I sad ja vidim tu IP i sve, ja kao ono, okej, mislim iskreno me zabole. Što ono su mu uzeli IP, mislim ja s tim IP-em svakako neću ništa, jer da ja nešto hoću, ja to uradio do sad, ja samo da ga prozivam, što više. I ništa, znači, poslao mi Lalić je počeo da preti mnogim ljudima, neko u jednoj grupi je našao njegovu IP lokaciju preko Grabify, a ovo je dobar način da se konačno smiri, jer bi mu protiv mogao da slidi raid na kući ili nešto još gore. Ono, okej, okay, ja mu to napišem, da ja koliko znam on je iz Rume i svejedno neću da otkrivam IP adrese zato što ono što bi mu otkrivao to mi nije cilj uopšte da ja njemu otkrivam lične podatke. Ono neko oni rade šta hoće sa time. I uglavnom on kaže da je vrdnik pošto sad gde ideš kurac. Da, ovde piše vrdnik. I onda piše vrdnik i kao to je centar za Rumu, nešto tako, ja kao okej, okay, ajde, daj šalje to što je pretio. I pošalje on meni, ovo, sad valjda ću moći da ga zoomiram u pizdu materinu. E sad, možda vi ovo nećete moći da pročitate zato što je malo jebeno, ali ajde ja ću. E vidio, to je inače slao neko, to je nekoj devojci što je pretio. I kaže, e vidio, ovako, Sotonu lično znam, a i mogu sad ovako staviti, ne moram se jebati s telefonom. E vidi ovako, Sotonu lično znam i napričali smo se baš opširno, a ogroman deo toga sam citirao u mojoj knjizi. Dakle, ne solite mi pamet, ja znam šta pričam. Znači, eto, on priča sa Sotonom, tako je, šta si, gde ima buraz? Gde ima buraz, molim, šta ima buraz? I Boga tvorca i sina lično vidim, živoga ovoga časa video sam i sveti duh. Jebi ga, malo mi je zajebano da čitam, šta će takva mi je slika stila. Mala. Da znaš šta govoriš, ne bi znao kako se zoveš od straha, a govorit ćeš za uvek u paklu ako nastaviš da ovako se rendaš. Dalje, ja sarađujem sa generalštabom i državom bezbednošću, pa ako te uhvate, polomit ćete kao Panta Pitu. Ti sarađuješ s mojim mudom. Ko će sarađivati sa idiotskim šizofreničarom? Niko. Još nešto, ako ja dođem do vlasti u bilo kojem obliku, pa kao za vas će biti svaki dan i svaka noć. Ti ako dođeš do vlasti, ja ću napraviti svoju političku stranku i izaći 200.000 ljudi na ulice. Znači, to ti mogu garantovati. Dobro, možda neće bez 200.000 izaći, ali ja pravim političku stranku i teram ljude na protest. Nećete imati gde da se sakrijete. Hvatat ćemo vas kao, ideš u pizdu materinu, kao zečeve. Šta još vredi od vas u kamenolom? Nešto se bunite odna metak u čelo i spaliti vas vaš odvratna smrdljiva tijela. Piše vaš odvratna smrdljiva tijela. Okej. Okay. U najboljem slučaju biste mi klečali ispred kuće i molili za oprošte. Nemoj da vam ja tamo dođem, ne može se kritikovati savršenstvom, jel vama to bre jasno? Vi je ona stoka što me nervira svaki dan, bre da vam se napijem krvi. I sad jeli odgovara ta devojka, pa zašto ako ste tako bitni nemate ni minimum poštovanja za tuđe mišljenje, samo što smo rekli da se ne slažemo sa vašim mišljenjem, jel vi niste u pravu? Kako je to ponašanje, ja sam ženskor, zar nemate ni malo poštovanja? I onda kaže, ti si Kirov kura stopa broj 1. Da li ti kučko hoće da ti dođe na kuću, pa ja ti jedem sve po spisku, ja ti baš, i da ti baš obašk, ne znam, dam po pičci satanističkoj, sa velikim slovom, sa to, znači to neke stvari ne razumijem kod njega, tako staje veliko slovo za neke stvari, ono, satanističkoj, ono, koji kurac. A
Da, ovdje ću morati burujem nešto. Neko ime, idi u tri pičke materine. Tri pičke materine. Nenormalno idiotske, serem ti se napakao. Evo ti tvoj gospodar Lucifer, zvezda Danice. Izbije te na kurac i tebe i samog sebe. Šta? Vidiš šta sam odgovorio, sada marš bril ludača. Još samo jedno da mi neko od vas nešto kritikuje, nastradaće još ovde na ovoj upišanoj zemlji, a kamoli posle kraja vremena. I dalje imam vaše adrese, tako da ne igrate se sa mnom, bre. Ti misliš da se neko boji tebi ako ti imaš nečiju adresu, a nemaš je. A neki ljudi imaju tvoju IP adresu. I mi imamo vaš IP, tako da vidjet ćemo se mi još. Dobro, to je bilo taj screenshot. E sada, da. Ok, ovdje sam dobio, znači, screenshot od tog Grabify, tu je isto, jel, njegov IP i ostala adresa, naravno sam blurovo. Onda mi je taj lik što mi je to poslao, taj preimail, sad će pitam ljudi da li znaju dečka koji mu je odradio taj Grabify link, možda on ima nešto ovajić ili su bili drugo prijatelje na Facebooku, ako se ne varam, tako da ako nešto konkretno saznam, poslaću ti. I onda ja tu kažem ako bude informacija da pravim klip. E onda, sljedeći screenshot. Lalić punom parom Photoshop na svoje menja poruke, dodaje neke nove, okej. Ovo nisam baš razumeo, nekoga je danas DDoS otišao u policiju, mislim da si je prijavi i tebe koliko sam razumeo iz njegovih posta na Facebooku, neko je ovo danas poslao u grupu. Kurac, morat ću opet ovako. E sad ova neko poslao, šta se dešava profesore? Neka budala me DDoS-ala danas. Imaš moju objavu, pa čitaj šta sam ja napisao i šta oni. Mora je to onaj podriguša. Pa vidi, ja prvo da znam da je DDoS-ujem, tim ne bio ni na kraju pameti, razumeš? Ja se tom ne bi zabavljio uopšte, ono. Ja tvoj IP mogu da nađem ako hoću, to jest već ga imam. A mene znači ništa, pošto ja ništa neću s njim uraditi. Mene treba da jebem tu drugi ljudi, ono, s IP-em. Idu kurac, izašao sam iz ovoga. Gde je sad? Daj, kaže igra Warhammer, evo ga Slaneš, direkt sa Warhammer 40k sajta, kakva je budala ovaj čovjek? To je valjda neki demon, šta znam. I to je on stavio na svoj face, ono. Vidi se ovde. A opet će zoomiram. E, to je boginja Slaneš. Dobro, ne znam da li je demon ili nije, uglavnom igra Warhammer, ajde. Da, i onda mi se posle toga javio njegov programer za knjigu, koji mu inače više nije programer i ako on sad nađe nekog drugog programera posle ovog, ne znam. Ja stvarno ne znam, onda je taj programer baš debil. Uglavnom. Pozdrav, ja sam bio programer, Lalić je programer za knjigu. Rekli su mi ovdje da pošaljem ako imam nešto na početku, bi samo htio da te zamolim da prikazuješ moj mail, naravno, znači, eto, to je, znači, ako neko budi, drugi još bude htio da slavi, šalje informacije, ali onda nije neka laž ili tako nešto, znači da ima neke dokaze, ne, samo ovo je uradio i ništa. Znači, sve anonimno, normalno, znači, niko, niči email se neće prikazati. Znači, hoće da moj mail bude prekriven, ne treba mi slava, niti hoće se ne razloči na sudu. Ja sam ga upoznao pre jedno 5 godina, moram da kažem, tad pre svega ovoga, to je bilo relativno normalan čovjek. Počeli smo da radimo na toj knjizi pre 3 godine. Njegov najveći problem je što ne može da stane u trpanju dokumentacije na kojoj on dodaje svoje komentare. Što je, jeli, loše za knjigu, ono, koji škurac pravi knjigu, ako će pola knjige biti tvoji komentari. Upozorio sam ga par puta da to tako ne može, ali u posljednje vrijeme je postao nepodnošljiv, zaista je njegovo mentalno stanje sve gore i gore. A naravno, mi živimo u državi Srbiji, sve to boli kurac za njegovo mentalno stanje. A ima jednu, moglo bi se reći, lošu najku da poznanji pari nema namere da vrati. On meni duguje oko 200 evra, sve u svemu ukrao je program
koji sam ja platio, inače čuo sam da ga u Rumu zovu Lalić Lopina. Svađa se sa komšijama, čuo sam da mu je otac bio zaključan u sobi tokom korone, da je on uzimao obe penzije, ali to ne mogu da garantujem. Znači to... Možda je tačna vest, a možda i nije tačna vest. Ajde, telefon ću da stavim negde ovako i valjda me vidite. Pošto je naporno baš. I da je zbog njega stradao neki Semirko, ne znam ni ko je to, niti kako. Par onaj Mirko Semirko kao što je bio dealer droge, šta već. Par puta je dolazio kod mene kada je negde u javnosti. To je relativno normalna osoba, no ako ste nas samo vidite koliko je uvrnuta ličnost sa više različitih ličnosti, njemu religija služi da ljude obmanjuje i da je postao popularan, praktično ne drži se onoga što propoveda. Sa njim više ne razgovaram, a dobio i zabranu prilaska od mene, jel mi je ušao u dvorište nepozvan nakon što sam ga otkačio i za kraj, evo delovi četa sa njim, ne mogu sve da pošaljem, ja nekih informacija koje nisu za javnost. Još jednom kaže, nije me briga za slavu i dobro, sad ćete vidjeti slike. E. Evo, tu sam ja napisao da je jebote, ovde telefon. Normalno da je sve anonimno. Da li sam ja da, screenshotao sam slike. E sad evo ga taj chat, profesore, zašto danas niste došli po materijal? I da, trebalo bi da se dogovorimo oko programa, treba da mi date 3000 i da mi vratite 5000, sećate se, nemojte ponovo da plaćam, znači zaista nema para, molim vas dođite, dajte bar da završimo ovo, pa kut koji mili moj. E ajde ne srendaj sredini, to dobit ćeš pare čim mama primi penziju. O, znači ovo, ovo zvuči kao ono jebeni kid neki, ono kao tipa kad kupuje Fortnite V-Bucks od nekoga. Ono kao, just let me grab my mom credit card. Ali ovo je već treći put da mi otežete u vraćanju para. Da li ti shvataš da ovo što radiš bitnije od tvog života, druže? A ti shvataš da programira boli kurac, šta ti radi? Znači on je tu da tebi sedi knjigu, dobro, možda neki se, jeli, i uživio tu knjigu i, jeli, briga ga je za tu knjigu, ali ajde kažemo da većina programira gleda ti odradi posao i boli ga kurac, ono, šta trebam, šta je u toj knjizi, razumeš? Pa bre, od ovoga ti zavisi raj sa veliko, shvateš li bre? Pa ako tebe zavisi nekom raj, ubi me odmah. Vratit ću ti pare, samo ti sredi sve, vidimo se sutra, ponesi materijal. Vi ponesete pare i dobijate materijal. Jao bre, što si težak, imam 3000, to mogu ti donesemo ovih 5000, ćemo kasnije, ajde sad zdravo, razgovarat ćemo sutra. Onda idemo na sljedeći. Dobro. Rekli ste da vas satana napada, pa kakav je to način da vi trebate, pa kakav je to način vi bi trebali da budete blagi ako verujete u Boga? Ljudi će svašta pomisliti, ne možete na istomišljenike da šaljete u logor i ko vam je rekao da tako piše to u javnosti? Pazi, pa sad neko ime. Da sam ja rekao šta sam hteo, to je bilo daleko zbiljnije od ovoga. Mislim, u tvom mozgu se svašta kreće, mislim, svašta kreće. Ne znam više šta pričam. Uglavnom svašta ima što stvarno ne bi trebalo da ide u javnost koliko ja vidim. Da se ja pitam te staniste sa malo s, to ne razumijem kad kaže sa malo s ili sa veliko s, ono, ali to on naglasi. Ne znam zašto, stvarno. Ako su muškarci nabio bi na kuk jedna kuka u usta, druga u čmar, pa da ih razvlače. Ali ovaj čovjek zapravo bolestan, jebo mater. Jel ta ljudska gamad ne zaslužuje bolje? Ako su žene da naprave kanapa kad već vole se jebu, nek se jebu sa nekom svrhom. I ovakvi, i ovako su mega kurve, samo ovako bi bar rađale decu pravim muškarcima. Tako da ono što sam rekao ultra ništavno prema onome što si ja mislio, nego da li ti imaš 5000 da mi pozajmiš, ovaj moj ćale sve popio. Sad su tu vodna čalata, dobro, ne znam, duše, možda i popio, ne mogu ništa reći, ali
kod te se vadna ćaleta. A da me preterujete malo, ajde vidjet ćemo se za pare sutra, e dobro ajde. Ovo između nas, nemoj da si igraš da negdje izađe. E pa Valiću, znaš kako kažu. Život nije baš uvek kako ti hoćeš. Verujte, ne preterujete, ali valjda znate šta radite. Opusti se, ja sam mega inteligentan, ti si mega moja kita, razumeš? Ti si mega kita. Udaljen sam 10.000 godina od ove stoke sa kojom živimo. Ja Boga znam lično. Pazi, raj za tebe i neki je osiguran. Samo si ti drži mene. Da, ti možeš kao ovako. Evo tebi raj. Evo tebi raj. Da, ovo. Ovdje ima još nešto. Ili sam se ja upripovao. Mora biti. Nadam ima još jedan. Da, tu je. E, ajde mi središ još 500 stranica knjige. Zamisli ti tako neko dođe, šaj mi središ još 500 stranica knjige. Pa vidi, ja bi te prvi otar u pizdu materno. I da mi plaćaš. Ajde mi središ 500 stranica knjige do večeras počni. Znači, ozbiljno bi to otar u pizdu materno. I sad kaže, u čemu je vaš problem? Shvatate li da ne mogu da vam pomognem oko knjige? Zar vam nije jasno? Nemam ja vremena za zezanje, molim vas, ostavite me na miru, ako imate para, onda možemo se dogovorimo, ako nemate para, naći drugu budalu. Znači, realno. Slušaj me bre, ovo je možda najbitniji projekat u tvom životu. Ne, ovo je za njega samo jedan projekat od ostalih milion. On je programer, kao što sam rekao, i njega boli kurac šta ti još da napišeš u toj knjizi. Znači, da pišeš o najvažnijoj stvari na svetu, njega će dalje boli kura, zato što je on programer i ima ostale projekte, a ti ga zajebavaš ovde. I oduzimaš mu vreme. Slušaj me bre, ovo je možda, da to se pročito već jebote, znači stvarno mi je već mozak puca. Sa veliko ž, da li razumeš da će ova knjiga spasiti živote? Neće ništa spasiti. Sotona samo čeka da odustaneš, znaš da ako sad odustaneš nikad nećeš ući u raj, bre alo. Inače ti si taj koji određuje, da. Slušaj, sad obrak mi se, ne vidiš da 20 minuta dolazi do tvoje kuće, da ti i ja porazgovaramo licem k licu, a znaš šta će biti onda. Alo, devijante, skotino, šta ti očekuješ bre, jel tako ignoriš, pa sad ima ti porazbijam sve prozore na kući, jel čuješ ti? Znači, eto, tu već idu pretnje, jeli, onako solidne. I, kao što ste videli na ovom prvom mailu, da, čovjek je stvarno došao u njegovo dvorište. Sad da li je razbio prozore, to mi nije napisao u mailu, ali došao u dvorište i dobio zabranu prilaska. Znači, stvarno hoće da izađe tvoja slika na mom Facebook nalogu, a ispod da piše ovakav izdajnik se nije rodio još od kad je Juda izdao Hrista. Video sam te danas kod prodavnice, gde misliš da ideš? A šta si ti, majke ti, da nekom govoriš video sam te tamo, alo? A što meni ništa ne smeš da kažeš? Ajde. Reci mi nešto, ja sve čekam da meni kaže da ćeš mi jebati mater i sve, hajde. Gotovo, ja neću više, se raspravljam sa vama, prijavio sam zbog praćenja, tako da će policija dalje preduzeti slučaj. Što se tiče knjige, evo materijali, ne želim nikad više da vas vidim zbogom. I tu je, jeli, neki Grabify link, nešto i to je zadnji mail koji sam ja dobio. Znači, ovo sad već... Stvari su otišle malo dalje, mada ovo koliko sam skonto ovo je još od ranije pisao, znači sad je jeli na nekom većem nivou što se tiče ludosti. I konto će dobiti još dosta informacija, znači ako hoćete mi pošaljete proverene informacije, znači ne lažne, imate mail u deskripciji svakog videa, znači i ovog videa ćete bude i ništa, to je bilo to od ovog videa, doviđenja.